Nastavljamo sa predstavljanjem većnika u novom sazivu gradskog veća. Jelena Mitrovska se veoma dugo bavi politikom, 22 godine, ali nije bila u politici na vidljivom mestu, kako biste je bolje upoznali. Dakle, kao dosledan i veran član Socijalističke partije, za 22 godine ona nije imala ni jednu važnu funkciju, nije dobila radno mesto na konto politike, niti joj ikada palo na pamet da pretrči u neku drugu stranku kada je brod tonuo. U gradskom veću je dodeljen resor za kulturu i saradnju sa opštinama. Većnik za kulturu nije laka oblast, imajući u vidu da je kultura od suštinskog značaja za građane i za sve nas. Opet, o kulturi najmanje brinemo, ne samo sada, oduvek je tako bilo. Jeste li se malo uplašili kada ste dobili taj resor, pa šta ću ja sada? Pa naravno, znači ja u podeli resora dobila sam kulturu i saradnju sa gradskim opštinama. I kultura jeste jedan zaista lep resor, ali u isto vreme i težak. Znači, tu ima stvarno puno lepih momenata, puno lepih manifestacija, ali postoji i onaj teži deo gde su mnogobrojni problemi sa kojima se susreće i uprava za kulturu, kao i ustanove kulture. I ja se zaista nadam da ćemo u ovom mandatu napraviti neki pomak i da će to bolje funkcionisati nego ranije. Jeste li malo pogledali sva dokumenta, sve papire po ovim fiokama, šta vas to čeka u narednom periodu? Naravno, naravno, ja imam i izveštaj uprave za kulturu o tome šta su radili, kako su radili, znači tu je obuhvaćen i rad ustanova kulture, bila sam u poseti, imala nekoliko sastanka i znate kako, ja sam se u upravi vrlo prijatno osjećala, znači njih nema puno, načelnik i devetoro izvršioca i rade puno ljudi, znači samim tim što ih je toliko malo, a imamo 9 ustanova kulture, imamo velik broj ovih gradskih manifestacija, njihov rad je zaista odgovoran i kako sam čula i često preko vremena. Tako da svaka čast njima, ja ću se truditi na svaki način da im pomognem koliko mogu, čak i više od onoga koliko mogu. Drugi segment je saradnja sa opštinama. Šta ona podrazumeva? Znate kako, sada je u proceduri, treba da uđe u proceduru promena statuta grada, pa će tu verovatno biti nekih pomaka u odnosima grada i gradskih opština. Mi smo u svakom slučaju tu za saradnju, svi mi mora da budemo, što bi se reklo, na liniji, da rešavamo zajednički sve probleme, da opštine međusobno sarađuju kao i grad sa svim opštinama i ja verujem da će i tu biti pomaka. U pozitivnom smislu, naravno. Kada je gradonačelnik odabrao nov tim, odnosno novo gradsko veće, bilo je tu primetbi u medijima i sa raznoraznih stranaka koje su ljudi veoma mladi, ljudi sa malo iskustva, ljudi koji neće u tim godinama moći da donose valjane odluke, a poznavajući vas, ja znam da ste vi jako dugo u politici, a politika će ovde biti i tekako potrebna. Pa naravno, naravno, politika se uvukla svuda i prosto je neizbježna. Ja sam preko 20 godina član Socijalističke partije Srbije i u tom 20-godišnjem periodu bilo je puno teških odluka, bilo je puno teških situacija, tako da ja mislim da što se tiče tih primedbi da su većnici mladi, neiskusni, ja mislim da su to izuzetno pametni, radni, mladi ljudi koji su već, evo, u prvih 10 dana pokazali dosta energije, radi se od ujutru, znači tu su i više nego što predviđa radno vreme, tako da ja mislim da je to jedan dobar tim. Kako sarađujete sa gradonačelnikom na početku? Saradnja sa gradonačelnikom je odlična. Mi svako jutro, znači u 8 sati imamo kolegijume gde svaki većnik iz svog resora iznosi probleme kao i predloge kako bi mogli ti problemi da se reše, tako da smo svi upućeni manje više u svačiji resor i recimo možemo i da priskočimo u pomoć, nije problem nikako, eto, neko može da zna iz neke oblasti nešto što bi pomoglo kolegi, tako da
Ja mislim da je vrlo bitan taj timski rad i da će samo to doneti poboljšanje i gradu i preduzećima i ustanovom u ovom gradu i celokupnoj atmosferi u gradu. Neće vama biti lako, kažu za novog gradonačelnika da je radoholičar. Pa naravno, naravno, vidi se i to je pozitivna ocena. Nama su zaista potrebni vredni ljudi i ako prvi čovek toliko radi, onda će i njegovi saradnici raditi i toliko i pokazati više volje i da uče i da pokažu ono najbolje, prosto ta pozitivna konkurencija ko će biti bolji nije loša. Ja bih se još malo vratila na politiku s obzirom da su retki ljudi koji se zadrže u jednoj partiji 20 i kusur godina. Vi ste u SPS-u, pa 22. ako... 22. godina. Od osnivanja, je li tako? Pa nije baš, ali od 19. godine, da, 94. Da, kraj 94. Šta vas je toliko držalo? SPS je, moram to da vas pitam, imajući u vidu da je SPS padao, ustajao, svakojakih stvari je umeđu vremenom bilo i ljudi su odlazili. Pa znate kako, ja sam i ušla u Socijalističku partiju Srbije zbog toga što sam verovala u tu ideologiju, verujem i dan danas. Znači, prosto neki događaj, nešto što se dešavalo, ne može čoveku da promeni ideologiju. To je nešto što je u meni i ja zaista mogu da kažem da stranku neću menjati. Osim toga, postoji još jedna specifičnost kod najvećeg broja ljudi, nezavisno u kojoj su partiji. Kada partija padne, pa se sve izgubi, on pretrči u neku drugu partiju, a vi, vidim, 20 godina, čak niste za 22 godine dobili ni neku, ovo vam je prva neka značajnija funkcija, tako? Pa, znate kako, to je razlika između onih koji u nešto ulaze iz ubeđenja i onih drugih koji u nešto ulaze iz nekog interesa, naravno. Tako da, kad bi opet proživljavala taj period, ja bi verovatno opet tako postupila. Jer zaista od srca verujem da je Socijalistička partija Srbije jedna ozbiljna organizacija koja može da donese boljitak našem društvu. E sad, neki događaji su bili ovakvi, onakvi, teška vremena su bila iza nas. Ja se nadam da su ispred nas bolja vremena i za ozbiljne državotvorne partije kao što je Socijalistička partija Srbije. I samo jedno pitanje na kraju. Kako ste postali većnici, kako je gradonačelnik postao gradonačelnik, tako je krenulo mali milion komentara negativnih uglavnom. Pronalazili smo ljudima mane, svi mi, i vama većnicima, da ste mladi, ovakvi ili onakvi, gradonačelniku da je rekao ovo ili ono, i obrušila se jedna salva negativnih komentara. Nervira li vas to kao čoveka koji je tek seo u nekakvu fotelju i hoće da krene da radi, a ono, na samom početku, imate prepreke? Pa znate kako, da je lako, nije lako. Nije ni lako, ni prijatno kad čujete tolike negativne komentare. Onako kada dočekaju neki ljudi na nož, što bi se reklo. Znači, mi ovde nismo došli da veruje ni gradonačelnik, ni mi većnici, ni ostali funkcioneri u ovom gradu, mi smo došli da pokvarimo nešto, nego da poboljšamo. Ja evo mogu da obećam da ću se truditi, da ću dati sve ono najbolje od sebe, da svima nama bude bolje u mom resoru, u resoru kulture, u resoru saradnje sa gradskim opštinama, da se oseti to poboljšanje. Ja se nadam da ćete biti dosledni u ovome što ste rekli, imajući u vidu da ste dosledni u partiji u kojoj ste puno godina. Ne hoću, sigurno. Godine iskustva su veoma važne, važno je i obrazovanje, ali je i tekako bitan čovek i njegove ljudske osobine. Možda je gradonačelnik Darko Bulatović baš na to mislio kada je govorio o izboru svojih saradnika, pa je njegovu izjavu svako tumačio kako mu odgovara. Biće ipak da je reč o ličnosti koja seda u većničku fotelju. Ne naravno da li je lepa ili nije, već kakve je osobine krase. Doslednost koja se vezuje za Jelenu Mitrovsku jedna je od vrednijih ljudskih osobina.